Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Evo što ću danas spremati u mojoj kuhinji. To je jedan staroplaninski specijalitet sa jednim mojim prilogom, znači kombinacija neka. Taj staroplaninski specijalitet je punjena paprika u ulju, koja je znači odstojala bar jedno dan, dva da poprimi aromu belog luka i ulja normalno i sirčita, znači koje ste ispekli papriku i stavili u ulju. Znači sa belim lukom, možete i sa peršunom, s dodatkom peršuna ili čega već želite. Ja sam samo dodala tu znači belo luka, ulje i sirće. Tu ću papriku napuniti i to je jedan specijalitet sa Stare planine. Puni se urdom. Panira se, znači pohuje se, panira se prvo u brašno, pa onda u jaja, pomućena i u prezle i onda se tako prši. Međutim, ja ću dodati još nešto. Dodat ću jednu vrlo lepu boraniju. Znači, potrebna mi je jedna vrlo lepa boranija ovako, ta neka duga, ogromna boranija, koja će mi služiti kao prilog uz tu papriku sa jednim jako lepim prelivom, koji je jedan lagan i za ovo toplo vreme izuzetno lep obrok. Znači, izdašan, kaloričan i baš obilan. Šta mi je još potrebno, ja sam tu dodala u tu staroplaninsku, znači punjenu papriku i staroplaninski taj specijalitet, osim urde ili sitnog sira, šta već imate, ja ću dodati tu i nekoliko seckanih maslina. Za preliv vidjet ćete i sami, potrebno mi je jedan limun, majonez, senf, biber, mediteranski začin i vidjet ćete, ja ću krenuti sa radom, a vi ćete vidjeti kako ću ja to pripremiti. Prvo što ću to uradim, pošto paprika ide vrlo brzo, znači vrlo brzo se priprema, ja ću prvo pripremiti ovu boraniju, nju neću rezati, znači nju ću ostaviti ovako dugu, može jedino ako vam je baš neko parče predugo da se izreže, međutim ona usled dinstanja se malo i omekne i odvoji na parčiće, ali ovako je baš interesantna, poput nekih špageta. Znači nju ću izdinstati. Prvo što ću da uradim, to je da uzem jednu posudu, znači bilo šerpu ili šta ćete već, meni je dovoljno ova neka lakočinija, u kojoj ću dodati jedan manji struk praznog luka. Njega ću narezati ovako na krugove samo. I zajedno sa ovom boranijom na malo ulja uz dodatak vode ili nekog bujona od nekog mesa koje ste kuvali, neku supu, znači dodat ću i sa tim ću izdinstati. Izvinite malo zbog mog glasa, malo sam promukla, verovatno zbog hladne vode i zbog vrućine, ali valjda ćete me razumeti. Znači, dodat ću ovaj prazni luk, narezan tako na kolutove i znači dodat ću tu boraniju, ulje i sve ću to lepo u poklopljenom, znači poklopit ćete i izdinstat ću na nekoj laganoj, imate tu otprilike negde oko pola kilograma ove boranije i to ću lepo izdinstati. E, onda ćemo tu dodati malo belog luka kad se to bude izdinstalo i prelećemo sosom, znači uz malo vode stavit ću to da se dinsta. Evo, pošto sam stavila boraniju da se dinsta, prvo što ću da uradim, ovako, znači, za lučenu ili papriku u ulju,
Odrezat ću, znači, lagano peteljku ili dršku, kako hoćete. I to ću očistiti od semenčica unutra, ali lagano da papriku ne pocepate, da ne izbušite, da biste mogli da je normalno napunite. Očistite od semenki unutra i pripremite za punjenje. Evo ovako, pošto sam papriku očistila od semenčica, znači skinula sve to, uzet ću ovdje, imam pola kilograma sira, u to ću dodati, ako ćete da pravite baš taj staroplaninsku tu punjenu papriku, onda ne morate da dodate maslini ako ne volite. Ali ja ću da dodam masline jer ja volim da malo iskombiniram pa da to bude nešto drugačije. U stvari kulinarstvo se zasniva na tome da se eto proba i nešto promeni i da to nešto ne bude svagdašnje. To ja tu imam masline pa ću ja to da izrežem par komada. Da dodam umrljeni sir i time napunim papriku. Neću mnogo da dodam, sad zavisi koliko volite. Ako ne volite, znači ne morate da dodajete sir. I to ćete da pomešate i time punimo papriku. Znači urda ili mrvljeni sir, šta god da imate. Znači slobodno možete ne dodajete ni ulje, ni ništa. Jer ulja već ima tu. Kažem vam, imam tu pola kilograma paprike, pola kilograma sira, možda će vam manje trebati, zavisno koliko ili više, svejedno, zavisno koliko spremate, koliko ja tu imam, negde 6-7 paprika, jer imam prilog u boraniju, tako da mi više nije potrebno. Uzet ćemo to i napunit ćemo ovu našu papriku. Ćemo papriku, evo, polagano, jer to je već pečena paprika, znači paprika koja je odstajala. Lagano ćete da napunite tu papriku. Evo ovako, pošto sam napunila papriku, znači tu imam 6 paprika, otišlo mi je negdje oko 250 grama sira, da vam kažem, znači od pola kilograma mi je ostalo, oko 250 grama sira. I sad ćemo preći na to da ispaniramo papriku, znači punjenu urdom i maslinama. Paprika je znači pečena u ulju sa začinima, normalno sječitom uljem, belim lukom. I šta ćemo sad prvo uraditi? Paprika ide ovako napunjena. Ovako napunjena, znači paprika. Ide prvo u brašno. Ide to brašno papriku. Lepo znači zatvorite. Paprika se dva puta panira, znači dva puta se provlači kroz ovako. Brašno, jaja, prezla. I još jednom u jaja. Ponovo upreći. Tako, znači ispaniranu papriku i pripremljenu. Odlažemo neki tanjer i onda ćemo pražiti u zagrejanom ulju. Znači idemo prvo u brašnu, da ponovimo ponovo. Ovako. Pa idemo u jaja. U prezlu. Ponovo jaja. Pa ponovo prezlu. Evo
ovako, pošto je paprika pripremljena, ispanirana, znači u brašno, jaja, prezle, ponovo jaja, ponovo prezle, dva puta da sir ili urda ne bi iscurili iznutra. Stavit ću u vrelo ulje da se to isprži u nekoj temperaturi srednjoj, možda i u fritezi ako hoćete, još bolje. A nećete dugo to pržiti jer je to pečeno, unutra je sir, znači vrlo kratko se to isprži, bude za čas gotovo. Boranija nam se još dinsta, kasnije ćemo pripremiti sos. Sad idemo na to da ispohujemo ili ispržimo ovu našu papriku. Boranija koja je već gotova, začinit ću je tako što ću dodati jednu parčence maslaca. Rastopit ću i dodat ću, ispržit ću jednu kašičicu ili jednu kašiku ravnu aleve brašna i aleve paprike i malo ću je samo začiniti da bude onako malo i dodat ćemo kasnije so jedino, a preko toga ide sos. Znači idemo da ispržimo brašno i dodamo aleve papriku i sve to dodamo zajedno boranu. Za to vreme stavljamo u grejanom ulju da nam se prži paprika panirana. Evo ovako, evo naša punjena paprika ispanirana, znači je gotova, ispržena je za vrlo brzo i kratko vreme. Boranija je gotova, dodala sam parče maslaca, jednu ravnu kašiku supenu brašna i malo ove aleve paprike i samo da bi dobila na gustini, znači ništa više, ali tu nema ničega, znači dodat ću, znači nema začina, nema ničega, dodat ćemo malo bibera, znači po želji bibera, dodat ću tu jednu ovako ravnu kašičicu soli i dodat ću malo naseckanog belog luka. Znači ne mnogo, malo. Jer u dressingu ili prelivu koji ide preko, ide i belog luka. Tako da neću preterivati, znači samo malo. Na ovu količinu od pola kilograma dodat ću malo belog luka. I naša boranija je gotova. E sad ćemo preći na pravljenje sosa ili dressinga za prelivanje. Ja ću praviti neku kombinaciju mediteranskog i običnog dressinga, znači nešto, neka kombinacija koja se meni jako sviđa. U mediteranskom vam ide i meda i svega, ali meni se nešto baš uz ovo ne slaže, pa ću ja neku svoju verziju napraviti. To je jedna posuda u koju ću staviti ovako. Stavit ću majoneza, znači potreban mi je majonez, nemojte mnogo da pravite. Znači, onoliko koliko će vam biti dovoljno za prelivanje. Znači, negdje oko 100-150 grama majoneza. Dodat ću senfa, za jednu kašičicu. Znači za jednu kašičicu senfa, otprilike. Znači dodajemo otprilike sve to. Šta će mi biti još potrebno tu? Malo maslinovog ulja. Otprilike jednu kašiku maslinovog ulja. Ne mnogo. Jednu polovinu limuna. Jednu polovinu soka od limuna. Dodat ću tu malo bibera. Dodat ću začinskog bilja. Mediteranskog začinskog bilja. Znači pravim neku kombinaciju koja ima svega i svačega. Tako začin. I dodat ću jedno 2-3 čena belog luka. Ovako istisnuto kroz ovu presicu.
možete i da istučete bela luka ili da saseckate sitno, ali ovako je malo bolje, ispustite malo više softa. I šta ćemo? To ćemo malo izmutiti, pa ćemo vidjeti da nam još treba majoneza. Znači, umutite ove dressing koji dobijete za prelip. To pravite po slobodnom izboru, znači nema tu količine određene koliko, nego ćete probati ukus. Pa ćete vidjeti. On bi trebalo da bude ovako malo tečniji, znači od limuna, maslinovog ulja. E sad, zavisi koje začine volite, to ćete i dodati, ali osnovni začin je biber. Eto, malo belog luka, senfa, šta već dodajete, šta volite. Sad je već dobar. I sad, šta ćemo? Kao po običaju, počet ćemo da serviramo. Znači, možete dodati malo i peršuna. Ali ja sad neću, počet ću da serviram, znači, ono što sam ja napravila danas. Vidjet ćete kako to izgleda. Evo ovako, na jednom ovalu ja sam ovako stavila 4 lista ove zelene salate, malo dekorativne. Tu imam šeri paradajza, imam čeri ili šeri, koga kako zove. Nije ni bitno, ukrasnog tog paradajza, imam masline, belog mi više ne treba, imam crvenog luka, znači imam moju boraniju i sve tu što imam. Ja ću pokušati da serviram tanjer i dam vam jedan predlog da lepo servirate vaš tanjer, ne samo za goste, nego i za svoje ukućane. Evo naše paprike, predivna je. Stvarno je predivna. A papriku ćete rezati kosu. Znači, nećete rezati ravno papriku, nego kosu. Ko treba da se čekamo da se ohladi paprika, ali nije problem. Ejte, paprika je predivna. Punjena je unutra. Znači, baš je ono ekstra. Sad ćemo malo ovako sa šed paradajzom. Malo krupnije. Možemo se malo...
Evo, moj današnji predlog za vaš neki ručak ili neku večeru je gotov. Nadam se da će vam se sviđati. Znači, staroplaninski specijalitet punjena paprika u ulju sa urdom ili sa sitnim sirom. Na moj neki način od dodatak masline i boranija u obliku špagete. Sve to sa jednim sosem ili jednim prelivom. Na moj način isto, znači kombinacija nekog sosa sa mediteranskim začinima i nekim našim klasičnim, znači tim dressingom, prelivom za bilo šta, možete koristiti i za povrće, možete ga koristiti i za meso, znači u svakom slučaju nadam se da će vam se dopasti. Hvala znači, svima koji me prate, koji gledaju moj kanal. Nadam se da vam se sviđa moja dekoracija, da će vam pomoći da neko svoje jelo ili neki svoj obrok ovako izdekorišete, kao što sam rekla, ne samo za goste, nego i za svoje ukućane, jer ipak je lepše ovako nešto servirati nego prijeti šerpu na sto, bar po meni. Tu imate i ovaj sos, ko želi može znači, da doda preko boranije, preko ove paprike staroplaninske. Vidimo se uskoro sa novim receptom i ja vas sve od srca pozdravljam, svi koji se prijavljaju na moj kanal, koji prate moj kanal, koji slučajno nalete na moj kanal, svi one koji šeruju svojim prijateljima da vide šta se to lepo sprema u kuhinji. Ja vas od srca pozdravljam, prijatno i čao, vidimo se u novom videu.